Sigurna sam da će danas svi ljubitelji rock muzike itekako se obradovati, jer pored toga što smo rock muzičku scenu u Srbiji izabrali za današnju temu, o njoj će pričati legende ove muzike. Pored toga, naravno, i u drugom delu emisije zaista izvanredni gosti, uživaćemo i u muzici, baš kao što ste navikli, zato vam predlažem da ostanete uz Sky za vas. Rock muzika je žanr muzike koji se razvio tokom 60-ih godina u Ujedinjenom kraljevstvu i Sjedinjenim državama. Njegovi koreni potiču od rock'n'rolla iz 40-ih i 50-ih godina. Na rock muziku su uticali brojni žanrovi kao što su blues, folk, jazz i klasična muzika. Muzički gledano, rock je zasnovan na električnoj gitari koja je obično deo neke rock grupe sa bas gitarom i bubnjevima. Žanr je postao dosta raznovrsan i zajedničke muzičke karakteristike se teško definišu. Kao i pop muzika, lirika često sadrži romantičnu ljubav, ali se također često osvrće na druge teme kao što su socijalne i političke. Dominacija belih rock muzičara se smatra ključnim faktorom koji oblikuje istraživačke teme u rock muzici. Rock muzika se za razliku od pop muzike više oslanja na muzikalnost, živi performans i ideologiju verodostojnosti. Sigurna sam da ćete se složiti sa mnom da kada pričamo o rock sceni u Srbiji, nisam mogla da odaberem kompetentnije goste i meni je velika čast i zadovoljstvo što ću imati priliku danas da razgovaram sa njima na tu temu. Pre svega da predstavim, kao što to uvek radim, jedinu damu danas sa mnom, Slađana Milošević. Slađana, dobro mi došli. Hvala lepo. Bora Đorđević sa nama. Bora, dobrodošli mi i vi. Đorđe David. Evo sad da se okrenem na ovu stranu. I Neša Galija ili Nenad Milosavljević, ali ovako ćemo Neša Galija prepoznatljiviji, je li tako, Nešo? Čovjek je izgubio prezime. A i Bora je. A i Bora, da, i Bora je izgubio prezime, ali dobro. Ja prvo ime, Aleksandra. I vi ste, da. Eto, a to je valjda nekako normalno i i sigurna sam da vam to ni ne smeta, ali tako. Dobro. E, da se vratimo mi sad na ovu našu rock muzičku scenu u Srbiji. Evo, za početak to bih sve da vas pitam. S obzirom zaista na vaše karijere i sve što ste napravili na ovoj sceni u regionu uopšte, kako biste vi okarakterisali današnju muzičku rock scenu u Srbiji? Evo, da damo opet dami prednost. Slađana. Da, kao neko ko je možda najstarija na sceni od svih nas, mada ne smijem da se dičim da sam najstarija, bolje da ćutim. Bolje da ćutim, evo. Pa znate šta, mi imamo, kao i svemu, imamo onu klasičnu paralelnu stvarnost, evo. Da. Imamo gomilu anonimnih bendova kojih ima bezbroj. Ako neko sluša jedan od naših radio programa koji jedino to pušta, valjda ne sme da se kaže koji je to, ali svi znamo ko pušta. Možete, naravno. 202, naravno. Naravno. Koja promoviše ogroman broj mladih bendova koji što zaslužuju, što ne zaslužuju pažnje, ali ih ima. I očigledno da se mladi ljudi veoma interesuju, da se vrlo ozbiljno bave rock muzikom. I sa druge strane imamo onu stvarnost koja je kvazi stvarnost, kako ja zovem, i koja je u stvari... ja sam u posljednje vreme, pošto je Rambo skovao ono turbo folk, ja sam skovala GMO kultura, da, ili generička kultura, pošto ovo što mi imamo u Srbiji nije zaista prava kultura, nego je neka izobličena, iskopirana, izmaštana i nestvarna, u stvari nerealna slika onoga što kultura treba da bude i što u principu mi bi trebalo da imamo u Jugoslaviji kao pravi kulturni obrazac. Ovo ne liči na to uopšte, niti ima raznovrsnosti, niti ima kvaliteta, niti ima smisla, niti ima pravca u kome idemo. Sad neću da širim priču, pošto je jako dugačka, ja sam se njome bavila, verovatno gledalci znaju, godinama. Tako da u toj drugoj stvarnosti, toj kvazi generičkoj kulturi, mi to uopšte ne vidimo. Kao što ne vidimo, dobro, Boru vidimo sigurno, neki od nas tu i tamo vidimo, jednostavno ta stvarnost je odstranila i odsekla hiruški ovaj deo populacije koji voli ovu muziku i koji se njome bavi. Eto, dugačko sam pričala. Pričat ćemo zašto je to tako, ali evo i od ostalih gostiju da čujemo. Boro, kako biste vi okarakterisali? Pa danas ima dosta svirača, jako kvalitetnih i divnih, čarobnih ljudi koji jako dobro sviraju, poznaju instrumente, ali nema autora. Kriza je autora, jer svojevremeno
čovjek je mogao da prepozna autore, mogao da prepozna Slađanu pesmu, Nešinu pesmu, moju pesmu, Bajaginu pesmu, Balaševićevu pesmu, da ne nabrajam, Beleovu, Breceljevu, Vlatkovu, Goranovu, od Zabranjenog pušenja, isto tako. Bila je gomila autora, sjajnih autora, koji su bili prepoznatljivi onog momenta kada staviš CD player, ti znaš ko je to. Ali danas ne možeš da razaznaš i danas ja mogu sa punim pravom da okrivim medije koji truju narod, jednostavno truju narod. To je ona Gebelsovska propaganda, svaki više puta ponovljena laž postaje istina, više puta ponovljena kulturna glupost ili pesma koja je idiotska, ulazi ti mali mozak ovako i postaje kulturno relevantna. Evo nas... Može i Agit propne, mora se ovog... Da, dobro. Može i komunizam, jel? Svakako da me zanima i vaše mišljenje na ovo pitanje kako bismo nastavili dalje da pričamo, ali pre toga ćemo da uživamo u muzici i za početak gledamo Slađana jedan vaš spot. Može. Thank you.
Đorđe, i nešto da čujemo sad i vaš stav, pa da nastavimo o ovoj temi. Mislim da je tu ceo pad, u pitanju pad generalne estetike. Nečega što zapravo je osnovni pokretač svega stvara, što i po pitanju muzike, književnosti i filma i svega što je umetnost. S jedne strane imate neke čudne ljude koji se pojavljuju na televiziji, to su neki čudni pojavljivači, neki ne znaš ni koja je njihova veština u stvari. I koji pol. I koji pol, čak i to je veliko. I u stvari, jedno, kao, znaš, kako ti kaže, kad sam ja jednom razmišljao kada bi, znaš, one igrice, kad vodiš ove ratne igrice, kad praviš, i onda kada bi razmišljao kako bi najefikasnije uništio jednu zemlju, ja bi to upravo uradio ovako kao što se kod nas dešava. A uništena zemlja skroz. Ali upravo bi tako uradio. Ne moraš ošto da maštaš, to neko već izmašta opet. Ne, ali ja pričam o tome pred 30-40 kao klinci, znaš, šta bi ja radio kada bih hteo ne... Ja bi upravo... Totalne budale bi postavio na, da kažem, na najviđenim važnim mestima. Za misu, za misu. Pa jeste, znaš, to jeste tako u stvari. Mogu samo da upadam da što Đorđe dobio reč, izvini Đorđe. Pošto ja volim da stvari prebacimo i na neki naučni nivo pre, ali možda i filozofski ili ne znam šta već. Zanimljivo je recimo da u Staroj Grškoj, pošto sam ja pisala enciklopediju koju sam bavila čitavom istorijom čovečanstva, pa sam mnogo toga proučavala. Recimo, u Staroj Grčkoj su postale razlike velike između umetnika i zanatlija. Oni, to što ti kažeš, da su imali veštine. Ti koji imaju veštine, ti su bili ti koji mogu da naprave cipelu, koji mogu da naprave stolicu, da izgrade kuću i tako dalje, ili da nešto otpevaju i odsviraju, a da nisu kreativni. Oni koji su bili kreativni, oni su bili filozofi. I oni su pevali autentične stvari i govorili autentične stvari kao što Bora smiše svoju autentičnu poeziju, jel? Da. Ili neko od nas ovde. I ti su se zvali umetnici, jel? I oni su imali poseban status, čak u Staroj Grčkoj je umetnik mogao da dobije status heroja. Ne samo oni koji su se bavili veštinama ratnim ili tako dalje. Umetniki mogu da bude heroj. Ali to je velika distinkcija, znači između ono koje je zanatlija i ono koje je umetnik. To si ti pričao o autorima. Jako lepo. Da, jako je lepo ovo kako ste objasnili i možda... Pa jeste, to su heroji ulici. To je nešto i ovo što ste vidjeli. Pa da, granice izvigenije budale tanka crvena linija. Verujem da je Staroj Grčkoj bilo tako. Ljudje, da čujemo šta bi... Samo da se nadovežem na Slađanu. Kažu da je kultura zapravo odraz političkog i ekonomskog stanja zemlje. Ja sam imao tu privilegiju da ovo troje ljudi upoznam i da kažem da uvek im se javim, uvek mi se jave i da sa njima mogu da pričam, da imam njihove brojeve mobilnog telefona i komuniciram. Jer kad su oni bili ultra mega giga zvezde, ja sam bio jedan klinac početnik koji je strašno voleo rock and roll muziku. I oni su, njih troje konkretno, su bili jedni od trovača koji su me otrovali tom muzikom zbog toga što je to bilo do te mere iskreno i emotivno i do te mere se primalo na pravi način da je to bilo potpuno fantastično. Ja sam ta neka generacija koja je ni tamo ni vamo i mislim da ljudi poput mene dosta pate u ovoj situaciji, sad o muzici pričamo, živeći u Srbiji. Znači, nisi ni tamo ni vamo, a nekako ne možeš da se prilagodiš tim glupostima koje su svo troje pominjali, već jednostavno nastavljaš tu neku priču. Tako da vrlo ozbiljno se nosi mišlju da upravo zbog medija koji su pomenuti uzmem i uradim jedan album obrada sa nekakvim pesmama gde bi se sigurno našli ovi ljudi koji su ovde kao autori izuzetno jaki i ljudi koji su ostavili pečat gde god postoji Srbi. Ja autor, nažalost, nisam, ali sam dobar zanatlija, ono što se kaže.
Barem mislim da jesam. Barem mislim da jesam, apsolutno. Kažem, u ovom smislu u kom ste vi umetnici, ja sam tu zanatlije. Strašno je što sve to što se zove opus njegov ili Borin ili Slađanin ili bilo kog drugog pomenutog čoveka kojeg je Bora pominjao, pada u vodu zbog toga što je danas jako važno da budeš pevačica koja je nakvarcana, koja je izoperisana, bez namere da bilo koga vređam. Samo pričam o nekakvim stvarima koje su opšte poznate. Da se zabavljaš pritom sa nekim jakim bajom koji je u ekonomiji, politici, muri ili ne znam ni ja gde i sva vrata su ti automatski otvorene. Nemaš nikakav problem niti da snimiš album, niti da nađeš sponzora, niti da uradiš neku priču itd. Napumpaj si se, popravi snimku i bit ćeš odmah zvezda na Pinku. Ja mogu da citiram mog brata. Mog brata Gorana, koga je Đorđe nasledio u Gorana Miloševića generaciji 5. I lepo ga nasledio i jako mi je drago što ga uvek tako sa pijetetom pominješ. Hvala ti. Nego kako. Ali, htela sam da kažem da Goran je recimo jednu jako lepu, skraćenu rečenicu rekao, kaže, kod nas uopšte ne postoji ni muzika, ni umetnost, postoji samo trgovina. Jer se sve kupuje. Znaš, ti dođeš i naručiš pesme i ona je poplatiš. Postoji cena za svaku pesmu, za aranžman, cena za spot. Cena da se to sve plasira u određeni mediji, postoje određeni mali klanovi koji to sve lepo proizvode. Nisu mali klanovi. To je čisto jedno... Ogromni, bravo. Da, dobro, ja kažem mali... Da, osnovno rečeno. Onako kao diagramski da objasnim, kao mali, ali znamo da su ogromni, znamo koliko para uzimaju i znamo da država od toga nema ništa, to da ne pominjemo. I onu uzaludnu borbu da se to sve uvede, podvede u red koju sam vodila 10. Sad sam ušao u upravni odbor Sokoja i bit će bolje. Obećavam. Ja se nadam, ali isto tako izvinim. Samo da završim sa lancem trgovine, pošto je on ogroman. I onda imaš medije koji su vrlo često ili zajedno sa svim tim ljudima u sprezi. Onda imaš ono zašto sam se ja borila još od 99. godine, što mi nije uspelo zato što nije bilo nikome u interesu, a to je najvažniji antimonopolski zakon, a to je sistemski zakon o konfliktu interesa, koji se tako sprovodi da jedan, recimo, bilo koja kompanija ili bilo koji mediji nema, između ostalog u okviru tog zakona, nema pravo da sam sebe promoviše, niti da plasira svoje proizvode na tržište, besplatno, niti uopšte da ima pravo to da čini, jer je to zabranjeno tim zakonom. I onda imaš jedan medij koji ima svoju diskografsku kuću, koji ima svoju novinu, koji ima svoju koncertnu agenciju, koji ima svoju produkcijski tim, svoj studio. To se zove ovako u jednom lancu, jedan giga monopol. I ti ne možeš tu da penetriraš nikada, jer ti treba 100.000 eura da se dnevno reklamiraš onoliko koliko se oni reklamiraju na svojoj televiziji. Znači, to je ono proti čega sam se ja borila, zbog čega sam i nestala, jel? Jer sam se borila proti takvih giganata koji nisu hteli, naravno, da ispuste svoju moć i da kažu, a dobro, kao super, ta Slađana Nošević što nam predlaže da ga donesemo taj jedan zakon. Ali mislim da smo i mi malo lenji. Izvini, ovo sada... Ne, ja nisam uopšte bilo lenji, ja sam se krvi ti borila. RRA. Samo da završimo sa... Znači, to je taj lanac trgovine i Goran je apsolutno lepo to sročio u jednoj rečenici. I to je to što mi ne možemo da prekinemo i zato nema slobode u medijima, zato nema raznovrsnosti, zato nema svega. Nema slobode u medijima generalno. Mi živimo u jednopartijskoj državi i gotovo. RRA je, ja mislim, u poziciji da napravi tu vrstu zadatka svakoj televiziji. Ja se stalno pitam, evo, poslednjih 20 godina, zašto ne postoji reciprocitet? Zašto ne postoji reciprocitet jednostavno da se to podeli bukvalno na određene tajminge koji će biti apsolutno identični i da vidimo kako će publika da odreagira. Ali nenormalno mi je da recimo kada se desi ovakva tragedija kao što su bile ove poplave, ti slušaš, kako oni to kažu, ozbiljnu muziku. Ili kad neko rikne bitan u ovoj zemlji, onda zbog čega... Pravoslavlje nije pesma koja se pušta u takvim stvarima. Zbog čega Bez nade nije. Zbog čega Pogledaj dom svoje... Zbog čega Pogledaj dom svoje anđele. Kao ništa što se peva. To očigledno rade analfabete koje uopšte ne kapiraju. Pa ja želim da čujem Mozarta lupetam ujutru kada krećem negde
ono kao da čujem, nemam pojma hor Jevreja, da čujem, ne, da ne izvlači sada. Želim da čujem tako, želim da čujem i džez, ali ne, ovdje se svira jedno te isto i na radio stanicama, jer šta je poenta? Poenta je slušanost, diplometri. To je ova trgovina što je Slađana spomenula. Ti kažem, oni, kad bi pustili sve ovo da se čuje i da se sluša, i oni bi isto tako mogli da profitiraju, ali to je jedan, ali ovo je jedan zatvoren lanac, razumeš? Koji uvijek su postavili planovi. Karatu da sačekamo ispred RRA i da ga prebije. Evo da. Ti kažem tako, pazi ono što je najstrašnije svega, ja uvijek idem na to čime sam se bavila kroz i ministarstvo i kroz svoju asocijaciju, zakonodavstvo, to je jako važno. U zakonu telekomunikacija, u kome sam ja i radio difuzik, da sam ja i učestvovala s nekim predlozima i primjedbama, jasno stoji da je svaka televizija sa nacionalnom frekvencijom dužna da zadovolji ukus svih slojeva društva. Znači, oni po zakonu to moraju što si ti rekao da učine, a ne čine. Znači, RRA ima potpuno zakonsko pravo da interveniše. Ovdje postoje crnci i belci u tom sistemu, totalno. Mi smo crnci. Ovdje podobne i one koji nisu podobni. Pa, upravo to. Nemaš jednu rok emisiju. Nemaš. U medijima, naravno se troje, pogotovo u dijaspori. Pogotovo u dijaspori, nema izbora. Oni moraju da slušaju bljuvotine koje servira program za inostranstvo. Evo sad da čujemo šta misle i naši sugrađani na ovu temu. Mi smo uradili jednu anketu, pa da nastavimo sa pričom. Po vašem mišljenju, u kojoj je to neka naša rock grupa s prostora bivše Jugoslavije da je možda ostavila onako najveći pečat ili je bila najslušanija? Pa za mene je U-grupa. Za mene je U-grupa. A jel mislite da i dalje možda kod nas postoji ta neka rock scena ili je možda pri izumiranju? Pa ja lično mislim da to odlazi polako u zaborav. U odnosu na one naše stare grupe. Jel volite i dalje da čujete naravno, privatno? Naravno, uvek. EKV. Jel i dalje slušaš njihovih hitova? Naravno. A kaži mi, šta misliš na našoj sceni? Jel izumire možda ta rock scena ili možda i dalje prisutna? Pa neki način izumire, a i ovi novi mladi umetnici prave neke nove grupe. Tako da mislim da to nije taj kvalitet koji je bio ranije. Jel može i dalje se odre neku dobru rock žurku? Pa može. A ti imaš što nam kažeš? Pa može, valjda nemam pojma, može. A kaži mi, ko je možda tvoja neka onako omiljena grupa iz tog perioda? Iz onog perioda? Pa isto, EKV možda. EKV. Ali nije najbolje sa prostora bivše Jugoslavije, šta da kažem. Pa ovdje u Beogradu sigurno Bajega instruktori, u Zagrebu Prljavo kazalište. A opet u Sarajevu, je li sarajevska pop-rock scena, tako da eto. Radujem se Prljavom kazalištu i nastupu u hotelu Jugoslavije. Kažite mi, je li može i sada u Beogradu da se odne neku dobru rock žurku? Pa sve manje i čudi me da je tako, ali ipak može, je li, evo, dokazi taj budući koncert, je li. A jel mislite da možda rock scena izumire kod nas ili... Nažalost da, kao što vidimo sve više narodnjaka. Nije ni to loše, ali bilo bi dobro da ima više i rock scene, je li. Pa po meni... Belo dugme, riblja čorba i tako. Jel mislite da i dalje može negdje u Beogradu da se ode na dobru rock žurku? Može. Ja ne slušam tu vrstu muzike, tako da ne bi mogao da odgovorim na pitanje, tako da morate negdje... A možda mi kažeš koji slušaš? Pa ja slušam stranu muziku, isključivo. I jel može se ode na neku dobru žurku sa stranom muzikom? Naravno, house žurke su najbolje, ubedljivo, to mislim bar po meni. Evo, čuli smo anketu i sad nešto što svako je spomenuo, koleginica je pitala kao da li smatraju da eto polako nekako nemamo dovoljno te rock muzike i svi se slažu da je nema i želeli bi da je ima više. Evo, to je ono o čemu smo i mi pričali, jel tako, da prosto došlo je do te neke hiperprodukcije i sad smo tu. Evo, ajmo sad, spomenuli ste medije. Spomenuli ste, Slađana, vi da je sad to neka trgovina i tako dalje, objasnili smo, znači šta je razlog da ne mogu ljudi možda da vide na TV-u, ne znam, evo ovo što smo, neku rock emisiju, neki tako nastup ili bilo šta, zašto nema toliko toga, a evo čujemo da bi ljudi želeli to da vide. O čemu mogu se tu radi, zašto je to tako, ja. Boro, da. pa rock and roll jeste za nešto i protiv nečega. Mm-hmm. I sami tim je opasno po društvu. Opasno po državno uređenje, ako ja kažem, umjesto da ih za pljačku optuže, da ih zbog iste osude na robiju, izbore dobiju bagra i lopuže, pa opet izbore dobiju i tako dalje.
kad biračko shvate telo da nemaju ni za jelo, kada jednog dana shvate nema posla gde su plate, kad dožive takvu bedu iz kontenera da jedu, pitaće se što smo srali pa smo ove izabrali, bitange i propalice uživaju povlastice, vlast i moć i lovu daje da sve dok njihov mandat traje. Kad biračko shvati telo da nemaju ni za jelo, istu grešku će da prave. I tako dalje. Jednog sve dana, sve valjda možda, naći će Srbi pravog vožda. Tako da, to je opasno. To je opasno. To nije dobro da se čuje. I koja televizija, recite mi, u ovom jednopartijskom sistemu, komunističkom, kako god hoćete, nacističkom, kako god hoćete, želi to da emituje? Ma ja imam još gori primjer. To je moja pesma. Legalize freedom. Da. Legalizujte slobodu koja otpavara na engleskom. Mislim, nadam se te nisam prekinula da si... Ne, okej. Zašto sam ja, recimo, stradala? 99. godine sam je snimila za englesku kuću Wastelands Unlimited i snimila ovde spot, jel? Legalizujte slobodu govori o protestu protiv MOD-a. To su Merchants of Death, to su mega svetske korporacije koje vode ovu planetu i ja citiram njihov slogan Perpetual War for Perpetual Commerce. To znači perpetualni ili večni rat za večnu trgovinu. Ponovo, znači večni rat, proizvoditi večito ratove širom planete kako bi imali trgovinu i kako bi rasli svoji profiti i kako bi kontrolisali čitavu planetu. Ja sam to sa 99. godine i još neke stvari izgovorila u toj pesmi i istog sekunda kako je Studio B koji je tada producirao zajedno sa mnom taj spot, istog trenutka je ta pesma bila zabranjena, a ja sam onako polako nestajala. Jer sam se sukobila ne samo sa srpskom političkom elitom koja je to vodila, nego sa globalnom. I kad se sukobiš sa onima koji vode planetu, nema ti ničega nego da te sklone. Zato rock and roll onako svuda u svetu gubi podršku zato što ne odgovara. Nije baš svuda. Ne, ali moram da kažem još ovo, izvinite što... Znaš što i ljudi koji su uklonjeni u Americi i tekako zbog ovakve priče. Naravno, ali ja sam danas pročitao u novinama. Piše, Srbija želi da bude saveznik Nemačke. To sam pročitao danas naslov, na naslovnoj strani jednih novina piše Srbija želi da bude saveznik Nemačke. Išao sam od čoveka do čoveka, pitao je li ti želiš da budeš saveznik Nemačke, niko mi je rekao da hoće. Ko nas pita? I ako se bunimo, nema nas. Nema nas. Evo, nastavljamo tamo gde smo stali. Čuli smo od Slađane i od Bore. E sad, zašto je, evo, to je negde i Bora objašnjavao, zašto se smatra da je rock muzika, da kažem, neki revolt mladih i svi se nekako plaše tog revolta i zašto se poistovećuje sa time? Zato što rock and roll muzika, kao što su rekli, je kritika protiv svega lošeg postojećeg što okružuje grupu ljudi koji su autori u okviru benda ili tog jednog autora koji radi tu rock'n'roll muziku. Na kraju krajeva i oni koji to izvode. A sad kad su rock'n'roll emisije u pitanju, to je posebna vrsta energije, znanja koje moraju ljudi na televiziji da imaju da bi se jedna rock'n'roll emisija izvela kako treba. Ona ne trpi onu varijantu da se sve završava na dobroj garderobi, na dobroj šminki. To se podrazumeva. Mora bude dobro ozvučenje, dobra rasveta i da to bude ofarbano onim bojama koje rock'n'roll definitivno nudi i rock'n'roll definitivno daje. Mislim da su se televizije ulenjile u onom smislu da te varijante dobijaju vrlo jeftino i na keca. I da onda tu nema nekog mnogo velikog truda. Slažem se ja da smo mi mala zemlja koja je siromašna. Da li su se ulenjili, tu je malo i finansijska ratovima, da su situacija. Sve... Pa, mislim, slažem se, ali postoji problem u tome što niko neće da se pozabavi time, jer verujte mi, kada bi mi iz rock'n'rolla videli da televizije hoće to da vrate, da li bi apsolutno 120% svih svojih mogućnosti
da pomognemo svakom tom uredniku ili nekom čoveku koji takvu priču hoće da uradi svojim znanjem, izlaskom u susret po pitanju milion stvari. Neko od vas je rekao da ste se malo ulenjili. Ne, smatrate da je to tako? Evo, ne, nije, mislim da nije stvar u tome. Uopšte ne radi se o tome. Mislim da prvo rock and roll je jednako sloboda. Slobodan čovek misli svojom glavom. Slobodan čovek ne kupuje šta mu se kaže da se kupuje. Slobodan čovek jednostavno ne pripada toj velikoj svetskoj korporaciji. Da biste upravljali slobodnim čovekom, morate u najmanju ruku da budete mnogo, mnogo kreativniji i daleko duhoviti. Kad pogledate... Pa je tako, mislim. To je rock and roll. Rock and roll je poslednja sloboda u ovoj civilizaciji. I zato je rock and roll nepoželjan i neće ga biti dokle god se ide društvo ili celat. Nije stvar u Srbiji ovo pitanje. Ovo je pitanje celog sveta. Dokle god društvo... Mali ruku! Pa ne, ali stvarno. Dokle god društvo ide u tom pravcu, rock and rolla neće biti, jer to je biti slobodan čovjek, to je stvarno velika, velika stvar. Ne može, znate šta, vi u Americi imate, recimo, sve se više i više su se uvećavale korporacije. Znači, krenuli smo od toga da smo imali individualne, pošto ste ja tamo živjela jako dobro, analizirala čitav taj njihov muzički svet. Dobro, oni imaju specializovane rock stanice i vrte rock and roll, ipak. Imaju, ali znaš šta je suština? Suština je bila da, recimo, ako se sećaš, poslednji slobodan pokret je bio Grunge sa Nirvanom. Mala jedna diskografska kuća je izdala Nirvanu. Odmah je progutana od velike kuće. Znači, sve se više i više uvećava i stalno se uvećavala korporacija, globalna korporacija. Znači, imali smo, recimo, ne znam, 12 korporacija da bi danas, i što je strašno malo, imali smo 187 radiostanica i 187 raznih centara muzičke moći, da bi se to svelo sada na 5 korporacija, a možda i manje, koje upravljaju celokupnom globalnom muzikom. Znači, mi imamo jedan globalni trend koji jednostavno neko tih nekoliko ljudi uspostavlja i mi ne možemo protiv tog trenda koji je plasirao tu formu kulturne svesti, generalno globalne svesti koja je takva potrošačka, kao što Neša kaže, zabranjuje svaku vrstu slobode i uvek kažem da rock and roll sinonim sloboda. I jednostavno se ova vrsta misli i u umetnosti generalno i u ovoj našoj kojoj se bavimo potiskuje da bi se čovek modifikovao, da bi se on predstavljao kao jedan generički produkt koji će isto tako konzumirati sve te generičke stvari. I čovjek se odaljava sve više od svoje suštine, od svog bića, od sebe, odaljava se i od prirode, od svega što je njemu normalno i onemogućava mu se da misli slobodno. Sloboda znači biti slobodan da odluči šta sloboda za tebe znači. To su poslednje reči moje pesme. Da. Znači, sam treba da odlučiš šta za tebe sloboda uopšte znači. Ne može neko ti propisuje slobodu. Jednom reču, sloboda je mnogo velika tema. Ovo je slobodno ponašanje, ovo je neslobodno. Sloboda je... Sloboda je mnogo velika tema. To bi moglo da nam bude jedna zasebna tema, da. Evo, nadovezat ću se na Slađanu. Rock'n'roll je sloboda. To ste se svi složili. Pošto se bližimo kraju, da čujemo onako neki zaključak na današnju temu od svakog. Boro, pored ovoga, dodali biste... Borimo se ko grči u apsu. Nema šta. Nema šta. Borite se makar i uzalud. Borite se makar i znate, budete znali da ćete biti poraženi, da nećete dobiti tu borbu. Borite se. Borite se. Da. Sloboda. I mislite svojom glavom. Slađana. Ja ću ponoviti svoje reči. Sloboda znači biti slobodan da odlučiš šta sloboda za tebe znači. To se odnosi na sve, a ako ste žene, onda se posebno borite zato što imate još jednu prepreku, a to je muška dominacija, to je mačoizam u rock'n'rollu, da ne zaboravimo. Jer recimo ako uzmete liste svih događaja u Srbiji gde su grupne svirke, nigde nećete naći Slađanu Milošević koja zna se kad je počela i zna se šta je radila, niti jednu drugu ženu. Znači, zbog čega postoji ta mačoizacija? I to o tome isto treba pričati, jer to je posebna tema. Meni je jako važno da devojke sviraju, da misle svojom glavom, da niko u njihovo ime ne odlučuje i da se uvijek suprotstave kada neko ugnjetava i osporava njihovu vrednost. Slađana je postidila o tri mače tipa. Nisam imala da navrlo. Djođe, nešto vas postidila, Slađana. Ajde, da čujemo vaš, da kažem, zaključnu reč. Pa isto.
ovo što su ovi ljudi rekli, samo bih u svoje ime rekao da dokle god me grlo drži, ja nemam nameru da odustajem od nekakve svoje priče i svoje ideje, jer upravo ta tuča, taj haligali koji ti rock'n'roll daje, da danas imaš, sutra nemaš, me negde čini živim i, kako se kaže, spremnim u svakom trenutku, borba naravno do kraja, pa sad šta nam Bog da, ja sam retardirani optimista i uvek verujem da ćemo na kraju izaći iz ovog tunela. Nešto, vi biste dodali šta? Ja ću ovako, kratko, mislim da je život kao jedan sekund i da je jako važno da čovjek ne bude sebičan, nego da razmišlja o onima koji dolaze. Jer život je veza između budućnosti i prošlosti. Pre nego što se odjavimo i što se rastanem sa mojim gostima, moramo da spomenemo, evo, znamo svi da su nas zadesile ove poplave i velika tragedija i zaista jedan lep gest i došli ste na jednu divnu ideju da nekako udružimo, ali tako, te snage i pevači su uvek tu nekako da nam u tim teškim trenucima prosto pesmom makar malo nešto olakšaju i tako je došlo do ideje, Đorđe. Sad nastavit ćeš tim. Do te ideje da se napravi band-aid numera, pevači sa tih nekakvih balkanskih prostora koji su najviše ugroženi, znači Srbija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, i da se napravi band-aidovska pesma za ta poplavljena područja. Slađina je bila koordinator ovde kod nas, ajde da kažem koordinator, to je sad politički taj korektan izraz, jel da? Da. Radili smo ovde to u studiju kod Željka Samardžića i u ovakvim stvarima uopšte nije bitna muzika, niti bilo kakva vrsta lične promocije, već jednostavno te stvari ne smemo zaboraviti jer su to neki ljudi sa kojima se srećemo, s kojima se srećemo svakodnevno, koji su stvarno doživjeli haos. Da. Ja ne znam... Inicijatori, da, Đelo Jusić, tako je. I Paola, mi smo se samo priključili. Evo, vidimo sada ko je sve zaista učestvovao u ovom projektu. Veruju sutra. Meni je mnogo drago što se ovo desilo kroz muzičku priču. Poslednji put ja sam tako želeo, opet se vraćam na to, da se s ovim ljudima tako srećem, družim, viđem. To je bilo 86. godine, čini mi se, kad je urađen band-aid. Dragan Ilić Ilke je to odradio, to je tada bilo za Afriku, za gladne u Africi. Da je Srbija nešto slično, odnosno Balkan nešto slično uradio, evo ovo je sad neka priča. Sad meni je žao što tu nema još nekih ljudi, ali je otprilike dosta munjevito i tiho odrađena priča, spoj nekih starih izvođača, nekih novih izvođača, ja neke ljude odavde i ne znam, ali ideja je bitna. Ideja je bitna i mislim da je meni jako prijatno što je cijela ova priča tako tiho krenula, bez nekakve velike pompe, i jednostavno smatram da treba da se to ne zaboravi i da se tim ljudima maksimalno pomogne, da ne bude priča koja će trajati samo mesec dana i posle toga ništa. Tako je, što je vrlo bitno i lepo, Đorđe, što si to naglasio. Evo, dok gledamo ove kadrove, ja ću da vam se zahvalim što ste bili moji gosti, da najavim da ćemo sada uživati u još jednom spotu posle ovog, to je grupe Galija. Šta da vam kažem, hvala vam puno, bili ste divni sagovornici i vidimo se svakako opet. Emitujte rock'n'roll numere na vašoj televiziji. Evo, ja vam u ime kompletne rock'n'roll. Urgiraću. Evo, ja obećavam da ću da urgiram. Hvala vam puno još jednom. Hvala vam.